Gastos je polomio Brandonu nogu u reality programu Parovi, a sve ovo dogodilo se 2017. godine. Brandon je u D-Castu kod Dejana Dragojevića opisao, pa tako je i rekao. Doživeo sam trostruki prelom noge sa njegove strane, haos mi je napravio. Umanjena mi je 19% životne aktivnosti i funkcije, govorio je Brandon. On je osuđen, dobio sam ga na sudu. Dobio je 4 godine uslovno i 1,5 dana zatvora za to. Presuđeno je da je krivi treba da plati, ali se on žalio što treba da plati što mi je upropastio nogu. Ne znam tačno kolika je novčana kazna, govorio je Brandon u D-Castu. On je otkrio da je Gastos osuđen za ovaj napad te da je dobio kaznu od 4 godine uslovno i 1,5 dana zatvora. Sud je presudio da je Gastos kriv i da treba da plati Brandonu odštetu. Međutim, Gastos se žalio na ovu odluku. Brandon je ispričao sve ovo, a javnost se dobro seća, bar oni koji su gledali reality program, koliko je Brandon vrištao u momentu kada je i polomio nogu, tačnije kada mu je Gastos polomio nogu. Javnost nakon ovih informacija tada ostala je u neviđenom šoku, a komentari tada po društvenim mrežama samo su se i nizali. Brandon je imao svoju ispovest na D-Castu na Hype televiziji u emisiji kod Dejana Dragojevića, gde je otkrio mnoge stvari.